životu mi je bilo ovako hladno. Brrr. Ako ne nabavim malo drva za vatru, načisto ću da umrem od zime. Ej, možda bih mogao da pozajmim malo drva od onog komšija odozdo. Ej, mora da ima na pretek. Da? A? Mis, šta hoćeš? Izvini, sinjor Dačo, znaš, ja stanujem gore u planini, a nemam nijednog drvceta. Mogu li da pozajmim malo od tebe da ne bih umro od zime? Baš si blesav. Pacovi treba da umru od zime. Šta sad? Samo jedno malo parčence. Čekaj tu. Možda i nije takva cicija. Imam ja nešto drugo za tebe, Mišu. Moram da nabavim malo drva, inače ću da se smrznem. Treba da uhvatim na brzaka. Unesi sva drva unutra da ih onaj bednik ne bi odneo. Nek samo proba još jednom i izaći ću ja na kraj s njim. Osjećam da onaj ludi Dačo neće da se druži sa mnom, ali ja moram da dođem do drva. Mora da postoji neki drugi izlaz. Aha. To sam i očekivao. Bednog li Miša. Ej, ludi Dačo, otvori vrata ili ću da provalim unutra. Kuda li otišao? Nikad nisam vidio tako glupog Miša. A? Taj baš neće da odustane. Znaš šta, kretenu, više ti nikad neću doneti poštu. Adios. Mislim da je onaj blesavi Pacov odlučio da se smrzne. Već dugo nisam čuo nikakvo pijukanje. Vidi šta radi. Pozdravljam te, dragi moj. Hvala na vožnji. Ovo već postaje monotono. Ej, onaj ludi patak stavlja drva ispred svoje hacijende. Možda se sažalio na mene. Evo me, dolazim. Ovo je bilo gusto. Hajde, mali, slobodno se posluži drvima. Hvala, senjor Dačo, hvala ti. Ej, ova drva si napravio od leda. I obavio sam ih čokoladom. Evala, nećeš. Vraćaj se ovamo s mojim drvima. Ovo je više nego grozno. Upao sam u sopstvenu zamku. Ej, Bata Dačo, imam jedan poklon za tebe. Odlazi, ne želim ništa tebe, briši. Biće ti žao. Ne mogu više da podnesem, moram da vidim šta je to. Vidi, pazi ti njega šta sve on zna. Imam drva koliko hoću, sad mogu malo da se poigram. Taj bednik mi je ukrao skoro sva drva, ali neće tek tako da se izvuče. Pokazat ću mu da mene ne može da pravi budalom, ne. O, izgleda da ću da imam društvo. Treba malo da počistim kuću. O, baš sam nespretan. Ništa lepše nego kad je čovjek po zimi u svojoj kućici pored fine tople vatrice. Ko bi to mogao da bude? Da li bi mogao jedan miš da prenoći kod tebe? Ako me primiš, platit ću ti ovim sirom.
Pa naravno, uđi da se zagreješ pored moje vatrice. Ako ne možeš da ih pobediš, najbolje je da im se pridružiš.